To me muvaš, čovječe. Ja tebe! Intenzivno me muvaš, čovječe. Svakodnevno intenzivno. Misliš, kako se kaže, indirektno. Ne, nego direktno. A šta bi ti palila? Intenzivno znači direktno. Ja tebe muvam. Da. Dobro, izvini, neću više. A to je tako, stvarno. A dobro, neću više. A ne, hoćeš, a ti nećeš, ali ne možeš. Pa kako? Kako ti ja muvam? Ti si meni skuvao kapicu. Dobro, to što sam te odala u hotel, je li to? Nisam ti skuvao. Dobro, spremio. Ljaljanko jedna. Skuva ti znači domaću kapu, razumeš? Spremio. Spremio, ne. Možemo mi ovako da se družimo normalno? Evo, družimo se. Pa eto, je li tebe to nešto smara, pošto ti sad kažeš kako ti ja muvam? Jel ti imaš neki problem? Pa ne, čovječe, samo... Ti slobodno kreni redom. Kažem ono što sam video. Ha? Samo kažem ono što vidim. Šta si video? Pa malo to me muvaš. Malo te mazim, ljubim u obraz. Pa i ti isto mene, izvini. Uzvraćeno mi je. Ja flertujem, ja ne mogu. Ti koketiraš. Da. Ti si koketna osoba. Koker Španija. Jel? Ali ovo... Kokerka. Gde si kokeru? Koker.